Dragi prijatelji, 4 sata je ujutru, krenuli smo na put prema odredištu između Velikog Gradišta i Golubca, gde će se održati 11. tradicionalni lov na šakala iz Peščare. Po rečima naših prijatelja sa tog terena, ima i tragova od vuka, tako da lov može biti još interesantniji, kao što smo sigurni da je bio i prošle godine kada su odstreljena dva vuka. Mnogi nas pitaju kako možete u 4 ujutru da ustajete, da idete u lov po snegu, po kiši, po ledu, vikendom, kad normalan svet spava i odmara. Ali za nas je to normalno. Stigli smo u Braničevo, naš domaćin Dragan Nedeljković, predsjednik lovačkog udruženja PEG Braničevo, naš današnji domaćin, i on će nam reći nešto malo više o udruženju. Lovačko udruženje PEG Braničevo gazduje na 5200 hektara, ima 120 članova, od divljači imamo srneću divljač, divlje svinje, fazana i nešto malo zeca. Od štetađina imamo šakala, lisicu, divlja mačka i vukove. Danas smo ovde povodom 11. lova na šakale iz Peščare, pa šta nam možete više reći o toj manifestaciji? Pa to je sad 11. manifestacija lova šakala. Do sad su bile uspešne, uvek smo imali po nekog šakala ulovljenog. Nadamo se da će i ova akcija danas će uspeti bar 1-2 komada da se ulove i neka lisica. Lovimo pogonom, znači pogon kreće iz sekcija Vince i takozvano prekog puta gde idu prema selu Braničevu gde je postavljena čeka. U lovu će učestvovati negde oko 300 lovaca. Ovde imamo glavu vuka, trofej u zlatu, da, koji je za jedan poen manji od prvaka države. Prvaka države, da jeste. Znači da su ovi tereni odlični upravo za ovakav lov. Kako je, kako su ovaj vuk i vučica ulovljeni prošle godine? Ulovljeni su isto kao što lovimo pogonom i čekom. Ulovljeni su na čeki. Sa lovačkom puškom, sačma 2 mm, odstrelio je jedan naš lovac, baš naš član lovačkog udruženja iz Braničeva, a vučicu je odstrelila jedna devojka, ona je član u Velikom Gradištu, inače je student Biološkog fakulteta u Beogradu, i tako da su oba bile na Biološkom fakultetu i tamo su očišćeni, ispremljeni i ocenjeni. E, to je vučica glava što je strelila koleginica lovac. Ona je lovac kod vas u društvu? Ona je u društvu, u Gradištu, ali svake godine dolazi ovde. Mislim, a da li vi imate dama u vašem društvu? Za sad nemamo, ali imamo najava već od sledećeg godine ili možda da će da imamo dve dame u lovu. Znači da se vučice čuvaju da se u budućem periodu na ovom terenu. Da. Možete nam reći planove za budućnost vašeg udruženja? Pa imamo u planu ove godine da već nešto radimo, ove treljaču, fali nam voda u peskovima dole, baš da lovimo ovu divljač. Vrlo nam je bitno, imali smo tu jednu reku,
Ponikvica koja sad negde ponire i izgubila se, tako da je sve ostalo bez vode, bez vode sušno. Imamo jednu cevu da izvlačimo vodu sa motorom, pa smo razmišljali, lovačko udruženje razmišljalo da uradimo jednu vetrenjaču, da bi stalno funkcionisala voda, stalno imala i da... Da bi imala divljač, svežu vodu. Da bi divljač imala svežu vodu. I da bi se zadržala na tom. I da bi se zadržala u, na tom području, da ne odlazi. Hrane ima dovoljno, samo voda nam tu mali problem. Tako da se nadam da ćemo i to da uspemo da uradimo za ovu godinu. Kolege lovci, da vas pozdravim ispred lovačkog udruženja PEK Braničevo. Danas imamo manifestaciju lova šakala, lisice i vuka i divlje mačke, svi štetočina na terenu. Znači, samo se štetočina lovi, drugo ništa, da drugo nema ništa da se pusta, sve na štetočinu. Posle lova, tradicionalno znate, imamo ručak u Lederatu, u 2 sata počinje ručak. Dobar pogled i dobar lov, toliko od mene. Evo sad ću upravnik lovišta. Evo ovako malo, što se tiče organizacije lova. Ovi se znači pogon ček. Pogon kreće iz lovačke sekcije Vinci i Ponik. Prema ček i znači te lovačke sekcije Beliče. Ovi se vuk, šakar i lisica. Što se tiče mere bezbednosti u lovu. Tiše malo. Svi imate znači da sebi neko obeležje. Što se tiče sačme, najkrupnije od dvojke, 5 mm. Pazite znači gde se, kako se puca. Kupovođe su upoznate, gde se ostave. Nemojte znači da se pomerate sa tog mesta. Ako bude bilo ostrela, isto nemojte znači da idete prema divljači, da se slikate ovo. Znači ima vreme kad to bude bilo ovde. Sve dok se završi pogon, kad se završi pogon, znači divljač ostreljenu skupljamo. Znači nema pomeranja, čeka divljač ako se ubije, ustreli lisica ili vuk, to neka ostane tamo gde je ostreljeno. Da, sve dok pogon ne dođe, pogon ne stigne, da ne bi došlo do nekih nezgoda. Da, požele, znači dobro, pogled i mirnu ruku. Hvala na vas. Evo, sad će ovako. Ovo čuvar čita grupovođe i lovce koji su u čeku. Kada pozove grupovođu, znači svi lovci koji budu bili pročitani idu sa tim grupovođom. Samo čeku čitavu. Ko nije pročitan, znači on je u pogonu. Tako da to je to. Može da kreneš. Ništa, evo prvo ja da vas pozdravim u moje ime našeg udruženja. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. I možemo polako da krenemo, znači... Sa čekom. Tiše malo. Grupovođa Mišić Ljubiša. Ja. Živković Saša, Vujčić Goran, Aleksić Slađan, Pajić Dejan. Ja ću da budem ovde, svi ovde kod mene. Mišić Saško, Pajkić Aleksandar, Adamović Mile. Moj drugar, dugogodišnji, Dragan Momirović je lovočuvar u ovom
udruženju lovačkom Braničevo Pek, koji će između ostalog danas biti naš domaćin i ispričati nam neke detalje vezano za to udruženje. Ja već radim, da kažem, 11 godina, od 2007. radim u lovačkom udruženju Pek Braničevo. I, kažem, ovo je veoma, mi zovemo lov šakala iz pečare, ali za ovih 11 godina organizacije je do sada odstreljeno ukupno oko 9 vukova u našem lovištu. Tako da je to baš uspjeh za jedno ovako malo lovište kao što smo mi, zato što nismo ni nešto površinski veliki, a i nemamo neki veliki broj lovaca. Tu se krećemo oko 120 lovaca godišnje, imamo 7 sekcija, gazdujemo srnećom divljači, neka procena brojnog stanja je oko 180 grla na našem terenu. Naravno imamo i divlju svinju koja je poslednjih godina u ekspanziji kao i u svim delovima Srbije. Naravno imamo, gazdujemo zeca, fazanom, poljskom i rebicom. Od štetočina imamo to vuka, šakala i lisicu. Lisice naravno najviše, šakal je u poslednje vreme u nekom opadanju, verovatno zbog toga što kažu tu gde se pojavi vuk, šakal beži od vuka. Pa pretpostavljamo da je zbog toga, inače smo imali pre par godina jako veliku brojnost šakala, bukvalno najviše njega u lovištu, tako da, ali sad je to baš drastično opalo u proseku, da kažem, znači odstreli se nekih ukupno 15 grla srneće divljači godišnje, zavisi naravno od godišnjeg plana gazdovanja kako koje godine, svinja tu oko 15-16 divljih. Tako da eto. Jednu malu čeku za početak, a mi ćemo ovde jedan deo od možda kilometar da pregazimo do njih, a onda ćemo da se mi razvučemo u čeku na levu stranu. Znači oni postavljaju sad centralni deo čeke i ovaj ovamo desni, a mi ćemo da zgazimo ovaj deo da napravimo mali pogon, uvek tu nešto nađemo i nešto se odstreli. A posle toga ja i Aca vas razvodimo, znači na ovaj levi deo i postavljamo čeku. Prvo da se zagrejemo, posle će se ohladimo tamo verovatno. Teren je fantastičan za lov svih vrsta divljači, pa i štetočina. Ovde ih ima dosta, ima tragova od vuka. Prošle godine bilo dva, vidjet ćemo ove godine kakva će biti situacija.
teren izuzetno. Gusto šiblje, trnje. Jedva smo izašli na ovu čistinu malo. Pogon je par metara ispred nas. Malo smo kasnili u trnju, ali sad se spajamo sa grupom. Aco, otišao. Mogli smo ovako koso da ne idemo skroz tamo, a? Hajde ovdje, jedan. Hajde ovamo. Idemo ovim. Hajde, ja. Ovdje, jedan. Ja sam tu. Bravo! Šakal ima šiljatu njušku, duže uši i kraći debeo rep, pokriven je kratkom crvenkasto smeđom dlakom. Veoma dobro i istrajno trči, prevaljuje velike udaljenosti, živi pojedinačno ili u manjim čoporima. Uglavnom je noćna životinja, jazbinu gradi u žbunju ili češće pod zemljom. Jede sve što može da ulovi, ali naravno i lešine, zrnevlje i voće. Plašljiv je, ali napada domaće životinje. Ženka u proleće okoti najčešće 8 slepih mladunaca, koji su polno zreli već posle godinu dana. Zato se i brzo razmnožavaju na našim terenima. Najčešći protivnik mu je vuk. Tamo gde ima vuka, šakala skoro da i nema. Boje sljedećeg godine. Hm? Mi ćemo da boje sljedećeg godine, ako nema ove ništa. Duva, dobro. Kako? Nemo se snimao. Zna čovjek, zna ko je pravi lovac, bre. Ej, zna ko je pravi lovac. I vi idete samo... Veži prednje noge pa da se... Pa da, mi smo da imali. Da. Uvodi ga, ne. Ja sam ko. Ajde, trg. Ajde, nema već. E, sad nek tima. Sad stari ljudi neće stima. Sad, brate, stimaju, kad ovi mladi neće da ono se. Mestiti se lijepo. E, sad ćemo ovo. Dobro. Ajmo tako. Pa li ima neki prostor, bre? Ajmo tako. E, hvala. E, sad stimaj, dva brata. Nema stisa, nema stisa. Kudata. Sam mislo, nisi sam brata, kudata. Ja sam više lovac nego vi.
86. godine sam u finalu u Novom Sadu pobedio Mađara. Bilo je 11 ekipa iz Mađarske, a bilo ukupno 90 ekipa. Oni kažu fiš paprikaš, ali ipak to je riblji gulaš. I, znači, na principu pravo gulaša isto. Pa im je čudno bilo kako sam ga napravio, a da ostale kockice od ribe da se nisu raspale. Pa su dolazili i Mađari da uzimaju recept od mene. Ja li sad već malo tako spremam, više za drugare, po tim takmičenama ne idem više. Pa jeste im otkrili tajnu kako se spremam? Ne. Džabas dolazi. Da. A i spremanju gulaša od divljači. Gdje sam u ovo prvenstvo Srbije. Pa ko pobedi ide za Bukureš. A ne, diskvalifikuli, nisu znali kako da me se otresu. Pa me diskvalifikuli, rekli, kuva je na plin, ne može. I kako naš drugar Lale da napravi paprikaša da bude dobar? Paprikaš može da pravi ili riblji gulaš, samo na jedan način. Lale to lepo dođe, nabavimo ribu i pravimo. Znači, priče i ovo, ono, to... O, dobar dan. Znači, pravi gulaš se kuva od tri stvari. Meso, luk, i začin. Znači, luk se stavlja dosta, otprilike 70% od težine mesa, ako hoćeš kvalitetan. Mada svi to izbegavaju, a šta će se zoliki luk i ovo, mrzi da ljušte, da rendaju, a to sve odradi moja supruga. Ona to izrenda, sve me obezbedi s tim i zato smo uvek i bogati s gulašom, znaš ti ima dovoljno luka. Jer niko nije na ubeđenje i pričao sam i o tim Mađarima i oni su bili začuđeni da ja stavljam toliki luk. A posle kad su probali, nismo mogli da se otresemo od njih. Tražili recept da im napišem i da im objasnim zašto mi se riba nije raspala, a kuo sam ga 4 sata. A riba je osetljiva za te stvari, znači kuvaš ga 4 sata i da se ne raspadne, to je velika stvar. Ja mislim i možda najveća. Isto kockice ostaju kao u divljači, samo gledanje možeš da naučiš. Znači iduće godine, u stvari već sad ove godine, kada ste raspoloženi jednom naletom, dođete ga, imamo vremena, sedamo i polako. I kad to vidiš i kad snimiš, onda znaš šta je, zaboravio sam ovo, vratiš traku nazad, gde li kad je stavio taj začin, kad je stavio ovaj začin, kad je ovaj. Nikada hoću ja ovako, hoću ja ovako da znam. To da nećeš. Jel dobro? Samo se družiš, samo... Jel ima ljutin? I moraš da naučiš da znaš. Isto? Ima po noću, ima i ljutin. Ima. A pogledaj, dve nisu ni kesti. Razlika je osjetna, a ostaje. Ja ne jedem ljuto, ali dobro, kad kuvam, probam. Pa slušaj, sad ću ti izaćemo. Pa gulaš se i pravi. To su sve lovci, pa šta? Iako je ljuto. U Boga mi je odlično. A? Odlično. Slanoća? Sve ima. Dobro. Pa tako mi, iz Banata. Ali ja više volim ovaj koji nije. Aha, aj sad probaj ovaj koji jeste. Koji jeste? Nažalost, je bitan. Ne otežem ja odavno. A dobro, sad ti namerno. Otežem. Zato sam ga i pitala odakle si. Pa za nijansu je samo. Jel da? Za nijansu. Malo. Malčica. Koliko je ljuća paprika? Tek. Pazi, isto horgoško, tiš jedan. Ja vidim jedan.
dan i drugo su luka. Ovo drugo kad sam luka. 70% luka u odnosu na lažu pino mesa. Neće ništa da pokvari, on mu daje kriterija na išta. Sa nama je Miroslav Gajić, Ita, ovac koji je danas ustrelio lisicu, koji će nas pričati jednu lovačku priču za Ukrajinu. Lovac sam 40 godina, ovo mi je ova 2018. jubilarnih 40. Danas sam imao sreće u lovu na lisicu i šakala, što je lovačko društvo Braničevo organizovalo, tako da sam ja jedini koji je odstrelio lisicu i imao sam, znači, ulov od nekih 250 lovaca, meni se jedino posrećilo. Volim da lovim fazansku divljač, jer lovim sa pointerima, tako da mi je lov fazanske, odnosno perenate divljači, mnogo leži, najviše to volim da lovim, ali posle toga se to završi, idem u lov na divlju svinju, moje društvo, fazan srednjevo, sekcija matce, najnovija jedna dogodovština koja mi se dogodila, zadnje nedelje lova na fazana, markira mi bretonkica jedna, odlazi zec, na tu marku dolazi poenterka, potvrđuje, ja kažem burazeru, burazere, samo da vidim gde mu je loga, pa idem, on me zove, ajde, kaže, pusti ovo. Isto trenutka ja dolazim, krećem poenterku, ne gledam tamo, poleće fazan i normalno, kad se ne spremiš i ne ovo, lovački, kako se to kaže, lovačka priča, ode fazan iz ranca. To mi se dogodilo zadnje nedelje lova na petla, ali posle toga sam imao ispravku, tako da ova sezona je završena za mene vrlo uspešno i za moje kerove, odnosno, bio sam u sekciji najbolji u 55 godina, po odstrelu. Ne, po ničemu drugom. Ovi su mlađi, po nečem drugom mnogo bolji od ovih starih lovaca. Pozdravio bi ovaj skup današnji, pozdravio bi sve lovce, sve goste, bili su iz Kraljeva i svih krajeva. Meni je pripala ta čast da sam ulovio i da mogu pred kameru da stanem da ovo ispričam što sam ispričao. Hvala snimatelju. Odmah je bio na početku na mojoj strani, rekao sam mu, pusti te mlade lovce, dođi ovamo kod ovih starijih i su svih, tu će biti lova. I posrećilo mi se. Hvala svima, vidimo se iduće godine, Bože zdravlje, u isto vreme, na istom mestu, sa više ulova. Svim lovcima želim dobar pogled. Pušku pa me ubi, uzmi pušku pa me ubi, ere ljuboj da me ljubi, uzmi pušku pa me ubi. To su novi ljubovi, počele. Ne duži mogu nismo neki govor, da počnemo sa dezim takvim. Ostrev Lisice, Miroslav Gajić. Thank you.
i prirodu. Hvala.